U redovnom godišnjem izveštaju unutrašnja kontrola je bila dužna da nam vede podatke o svim sprovedenim aktivnostima tokom 2016. godine. Sudeći po izveštaju koji je upravo objavljen, za unutrašnju kontrolu MUP-a slučaj Savamala kao da se nije ni desio. Sektor unutrašnje kontrole u izveštaju navodi da su postupili po 397 zahteva tužilaštva, ali ne i da li je među njima izveštaj o istrazi u slučaju Savamala. Podsetimo, tužilaštvo je još u oktobru mesecu u odgovoru Insajderu navelo da MUP ne odgovara na njihove zahteve. Insajder je zatim od tužilaštva tražio odgovor na pitanje da li su u skladu sa svojim ovlašćenjima pokrenuli postupak protiv odgovornih u MUP-u za kočenje istrage, ali taj odgovor do danas nismo dobili. Iako po zakonu kontroliše sektor unutrašnje kontrole, ministar policije u nekoliko navrata na pitanja Insajdera o izveštaju sektora i utvrđivanju odgovornosti za postupanje policije u noći rušenja u Hercegovačkoj, tvrdio da to nije u njegovoj nadležnosti i da se on ne bavi istragom. Ne znam u ovom trenutku šta je uradio sektor unutrašnje kontrole, dokle je stiglo u toj u kojoj fazi. Dakle, kad oni budu smatrali da treba da to dostave tužilaštvu ili ako su dostavili tužilaštvu, kada tužilaštvo bude smatralo treba da postupi dalje, oni će to učiniti. Što se tiče višeg tužilaštva u Beogradu, oni su uputili određene dokumente sektoru unutrašnje kontrole i direkciji policije. Ja pretpostavljam da je to do sada rešeno i da su dobili odgovore koje su očekivali. Dakle, znači, ne bavim se, ne znam, ne bavim se istragom, istragom se bave tužilaštvo i policijski organi. Kada bude tužilaštvo završilo istragu i kada se sudovi budu oglasili, kada budu rekli svoju konačnu reč, onda možemo da kažemo šta je bilo i kako je bilo. Sledeće pitanje, izvolite. Sledeće pitanje, izvolite. Nisam dobila odgovor na pitanje oko ostavke. Ja sam sve rekao, mislim da sam bio sam veoma jasan. Bio sam veoma jasan, hvala vam. Bio sam veoma jasan, mislim da ste mogli da razumete iz mog odgovora kontekst i suštinu svega što ste pitali. Izvolite. Sledeće pitanje, izvinite, ima drugih ljudi. Da li je sektor unutrašnje kontrole dostavio izveštaj tužilaštvu povodom Savamale, pošto se taj izveštaj čeka već 11 meseci? Moram da proverim sa sektorom, ja mislim da jesu, ali moram da proverim. Mislim da jesu. Ne znam, ne mogu da vam kažem tačno. Nisam pitao. Osim u slučaju Savamala, izveštaj o radu sektora unutrašnje kontrole za 2016. trebalo je da da odgovor na pitanje da li je nešto preduzeto povodom tvrdnji predstavnika vlasti da kriminalci imaju svoje saradnike u policiji. Pošto je u mafijaškom obračunu u oktobru 2016. ubijen jedan od vođa navijača Partizana Aleksandar Stanković, ministar je najavio borbu protiv kriminalnih grupa, ali i čišćenje policije. Oni iz redova policije koji su bili ugledni gosti u njihovim vilama, na jahtama, delili raznu materijalnu korist, svi ti ljudi će do nove godine biti počišćeni iz policije. Rok koji je ministar sam postavio je prošao da javnost nije obaveštena koliko je ljudi zbog kontakta sa ljudima iz kriminalnih krugova dobilo otkaz, koliko je krivično odgovaralo, a protiv koliko njih je pokrenut disciplinski postupak. Odgovore na ta pitanja trebalo je da da sektor unutrašnje kontrole. Ipak, sudeći prema izveštaju za 2016. ovaj sektor se nije posebno bavio vezom između policije i kriminalnih klanova u Srbiji. U tabelarnom prikazu sprovedenih aktivnosti se navodi samo da je zabeleženo ukupno 6 krivičnih dela koje se odnose na nedozvoljenu proizvodnju, nošenje i promet oružja, kao i 4 slučaja neovlašćene proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. Ovi slučajevi, međutim, nisu ušli u rubriku značajnije krivične prijave. U okviru nje je izdvojeno nekoliko slučajeva podmićivanja saobraćajne policije, kao i omogućavanje polaganja vozačkog ispita bez poštovanja procedure ili izdavanja biometrijskih pasoša nedržavljanima Srbije. U izveštaju sektora unutrašnje kontrole se navodi da su tokom 2016. godine pripadnici policije izvršili 201 krivično delo, a najveći broj je sumnjičenih za zloupotrebu službenog položaja, odnosno primanje mita. Najviše krivičnih prijava je podneto protiv pripadnika saobraćajne policije.